su najbolji vojnici i najbolji podoficiri, najbolji. Oficir najbolji, Cvele Cvetković, je u Libanu. Hoću aplauz da Liban čuje. Ima da bude aplauz iz duše, iz vojničke duše 4. brigade kopnene vojske. Za naše najbolje vojnike, za naše najbolje podoficire. Da im nikada ne budemo ljubomorni i zavidni, da ih podržimo i kad im je dobro i kad im nije dobro. Da uvek budemo uz njih, da sledimo njih i da im od srca želimo da napreduju i dalje. Vojnički aplauz 4. brigade kopnene vojske iz srca i duše. Sve vam zdravo, srećno i veselo bilo. Bog vas čuvao!